I dobijem ja te prve neke uloge, međutim, pošto sam ja sklona idealizaciji, meni se to ništa ne sviđa. I krenu onako ljudi da me kao hvale, kao dobro ti je krenulo, dobro ti je krenulo, međutim, to nema veze sa tim što sam ja zamišljala da je gluma kada sam upisala fakultet. Ja sam zamišljala da je to teatar, klasična literatura, autorski filmovi, sve što sam ja volela da gledam. Nisam zamišljala da su to neke male neke TV serije koje gleda moja baba i da je to to kao. I još ti svi govore, ma super, super, super. I pošto sam, tad sam počela da razmišljam, to plan B, pa da li možda neka druga profesija, šta bi ja zapravo još mogla da radim. I tada se vraća Miloš Biković, moj kolega iz Rusije, i nama na fakultetu, onako u kafiću na jednoj pauzi, pričam, mi svi naravno slušamo, ne možemo da verujemo, čovjek je snimao sa Nikitom Mihalkovim i on kaže, pa ne, znate šta, to tržište je veliko, veliko i onako otvara se i oni nas tamo baš vole, mi onako ličimo, mi smo kao neki egzotični Rusi za njih, oni tako stalno kažu i u stvari samo je bitno da naučiš jezik. I ja se sledeće nedelje upišem na časove ruskog, bukvalno odmah, odmah sledeće nedelje i tu negde kao shvatim da koliko tek tu mora da se radi, da treba minimum 3 godine, ali mislim, rekao, ako uspeo Miloš, sigurno postoji šansa da uspe i neko još od nas. I ja tek krećem, da, znači tek malo govorim jezik, odlazim u Moskvu prvi put 2017. godine i tu se događa jedna jako zanimljiva stvar vezana za tu moju rusku karijeru. Kad ti stigneš negde na tako veliko tržište gde si konstantno u konkurenciji ne samo sa Rusima, kojih je milion milijardi, već i sa Gruzinima, Jermenima, sa celom mogućom okolinom koja priča ruski bez akcenta, ti dolaziš i misliš, pritom ne poznaješ nikoga, da nema šanse da se, ne možeš da se snađeš ni u gradu, a kamoli u poslu, i ti kreneš da razmišljaš kao, jao Bože, ovo je baš kao nekako komplikovano i mnogo je lakše nekako kod kuće. Međutim, uopšte nije tako meni bilo, zato što se meni baš dopalo što me niko ne zna, znači niko ne zna sa čije sam klase, nema te vrste očekivanja, niko ne zna, ne pita čija si ti mala, odakle te znam iz grada i s kim si dobar, s kim se družiš i tako dalje, kome se zapravo već, ko je zapravo već unapred pikirao da nešto kao vi možete da radite, a baš sa nekim drugima ne možeš jer ne znam šta si ovakav ili onakav. I gde ja zapravo nisam razmišljala da se nešto neće desiti, nego da sigurno hoće. Toliko je nemoguće da nešto mora da se desi. I nisam imala ono što je moja najveća prepreka, a to su znači očekivanja koja ja sama sebi postavim, znači neke granice koje ja stvorim sebi u glavi i koje mene jako često umeju da parališu i to mi se nekad dešavalo i na sceni i na nekim ispitima, da nešto uradim mnogo, mnogo gore nego što je bilo pripremano, baš zato što sam preterano mnogo od sebe očekivala u datom trenutku i nikad nisam bila posle toga zadovoljna. I bez tih svih očekivanja, tako onako opušteno, meni kreće da se događa neka ono kao iz onim glupim američkim filmovima, neke scene gde se ja u metrou upoznajem sa budućim kolegom u kadru, gde tako lako počinjem da stvaram neke kao kontakte, potpuno neverovatno, znači na tako nekim čudnim mestima, kao što je to, ne znam, biblioteka, galerija, neka druženja i meni zapravo krene mnogo lakše da ide da tamo napravim i svi moji neki filmovi i projekti koji su došli ovde i koje ja danas volim i ponosno kažem da sam igrala u njima su došli nakon projekata u Rusiji. Znači ja nisam ovde, mnogo sam, tamo sam dobila taj veliki start, verovatno zato što sam bila, ne znam, prirodno opuštena i nisam stalno pokušavala nekog da impresioniram i da se dokažem.